Ćao drugari, kako ste? Da li ste dobro? Nadam se da jeste. Ko se nije borio sa sobom, taj ne zna šta je borba. Najveći ratnik je onaj u vama, koji pokušava da se bori sa vama. Također, vi ste također veliki ratnik koji pokušava da se bori sa sobom. A zapravo, ta borba je nemoguća jer je neizvodljivo izboriti se sa sobom. Možemo prihvatiti sebe i na taj način eliminisati borbu i napraviti, da kažemo, sporazum. Sporazum koji je jedno prihvatanje, a kada prihvatimo te neke delove sebe, onda oni i nestanu. Ne možete se izboriti sa strahom zato što je strah deo vaše memorije. Jedi da krenemo sada da vidimo šta je u poenti ovoga. Imamo ono pitanje šta ako? Šta ako mi se desi ovo? Šta ako se desi to? Šta ako bude ovako? Šta ako bude onako? Zapravo, vi tada komunicirate sa svakim šta ako, vi stvarate jedan vid komunikacije. Šta ako je upitna stvar i kada pogledate, vi zapravo pitate šta ako. U ovom slučaju pitate sebe šta ako. Svaki put kada pitate šta ako, dobit ćete odgovor koji je u srži, odnosno odgovor koji ćete dobiti od samoga sebe, taj odgovor se nalazi u vašoj podsvesti. I onda podsvest počinje da stvara i da pretvara to šta ako u jednu rečenicu koja vam neće biti ni malo prijatna. I uvek će tako biti. Uvek će to šta ako prirodnim nekim načinom doći do toga da se uvek zapitate iz straha. Zato što samo pitanje šta ako nešto bude je plašljivost, a kada plašljivi postavimo pitanje našoj podsvesti, onda iz plašljivog moda prelazimo u plašljivi mod i taj plašljivi mod izvlači informacije iz sklapa kockice. Dakle, šta ako je pitanje iz plašljivog moda. Svaki put kada postavite sebi pitanje šta ako, znajte da ste iz plašljivog moda postavili to pitanje i tada dolazi do onoga da izvlačite iz vaše podsvesti samo ono što ima veze sa plašljivim modom. I dobit ćete uvek katastrofalan odgovor. Da bi to promenili, morate primetiti i shvatiti da je to taj plašljivi mod i da jednostavno kada tako postavite sebi pitanje, nećete dobiti ništa drugačije od straha. Da ne bi bilo tako, morate biti svesni u tom trenutku da se trgnete svaki put kada čujete šta ako, šta ako, šta ako, misao šta ako bude to, šta ako se desi ovo, šta ako ono. Svaki taj moment kada čujete šta ako, kada čujete sebe šta ako, znajte da tada ulazite u plašljivi mod koji će dati odgovore straha. Nema potrebe, zapravo morate prvo prepoznati da ste ušli u taj plašljivi mod i promeniti ga sa konstatacijom. Kada god dođe misao šta ako, vi sebi recite, pa šta ako, pa šta ako. Ili recite sebi šta ako, odmah sebi stavite kontru, evo ga plašljivi mod, neću da razmišljam, neću da slušam to jer će me odvesti dublje. Šta ako je plašljivi mod koji vas dubi i sve dublje produbljuje
tu treba da se seče. Tu treba, kada vidite šta ako, kada osetite šta ako, kada krene šta ako, znajte da dajete vašoj podsvesti zadatak da pronađe sve strašne stvari i da vam da odgovor na to vaše postavljeno pitanje. Tako da nemojte postavljati sebi pitanje šta ako. Već ako je stvarno pitanje tu, onda ga prepoznajte i recite sebi ili pa šta ako, ili recite sebi da jednostavno tu sečete, dosta, dosta više, ajde neću da razmišljam, jer to vodi u strah, odnosno vodi u odgovor vaše podsvesti koja će sklopiti kockice. Sklopit će kockice da je sve strašno, da je sve crno, da jeste tako će biti baš kao što si ti pitao, baš će tako biti, ne, tu se staje, tu se prestaje, nema dalje od toga, jednostavno ne zalazite preko tog pa šta ako, odnosno šta ako, jednostavno kažete pa šta ako. Druga važna stvar sada u ovome jeste da kada vi postavite sebi pitanje šta ako, šta ako, to može izgledati kao, ajde da kažemo, kada je žena trudna, ona na ulici vidi samo trudnice. Kada se čovek istripuje za neku bolest, onda on viđa samo takve plakate po domovima zdravlja, odjednom se sve okružuje s time, sigurno ste imali tog iskustva. Ali šta zapravo vi radite? Vi i tada postavljate sebi šta ako sam trudna, onda vi vidite trudnice. Šta ako sam bolestan od te bolesti? Jeste, pa eto sad ovo. Znači vi niste odgovorili sebi sa mislima, nego ste odgovorili sebi sa okruženjem. Jer dobijate odgovor uvek onakav kakav ne želite ako pitate sebe šta ako. Vi ne smete kao prvo pitati sebe, jer to znači nesigurnost u sebe. Kada sebe nešto pitate, to znači da niste sigurni i tražite odgovor od života, tražite odgovor umjesto da vi date životu odgovor. Vi mu dajte odgovor, kažete mu pa šta ako, stop. Stani, neću da ulazim dublje, to me vodi dublje, stajem ovde, neću dalje. Ok, znači to je taj plašljivi mod. Znači znam da sam u plašljivom modu i znam da ću ići dublje ako nastavim. Ok, stanem, stani, zaustavi se, pa šta ako idem da radim nešto drugo, idem da sredim nešto, idem da učinim nešto. Secite, sklanjajte, završavajte, prekidajte to šta ako. Šta ako ne vodi ničemu, šta ako ne dovodi ni do čega, šta ako vam neće pomoći. Šta ako će vas preplašiti. To je ulaz u mod gde dobijate odgovor od podsvesti vezano za taj mod. Jer vi niste sigurni u sebe. Vi pitate vašu podsvest šta ako. Umesto da vi kažete vašoj podsvesti šta će biti ako. Neće biti ništa. Biće kontra, biće bolje, biće sve lepše, biće sve zdravije, biće sve bolje. Biće sve savršenije. Napunite podsvest s time, a ne da tražite odgovor iz podsvesti. Jer odgovor iz podsvesti dobit ćete na šta ako strah. Ćao drugari, veliki pozdrav, budite pozdravljeni i znajte da samo sečete, samo trebate da sečete u tom momentu kada dođe to šta ako. Samo secite, prekidajte taj dotok, prekinite to, to je mod koji vas vodi dublje, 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 dublje. Ne dajte sebi da postavljate to pitanje. Primetite, prepoznajte svaki put to pitanje. Prepoznajte to kod sebe. Jer nema potrebe da se to pitate. Najgluplje pitanje koje možete sebi postaviti je šta ako. Ne postavljajte to, činite, radite, delujte i batalite to šta ako. To šta ako ne vodi ničemu, neće vas nigde na dobro mesto odvesti, odvešće vas
na kraju na Google, pa ćete tamo googlati, pa ćete tražiti još šta ako. I tako da iskulirajte se. Iskulirajte to i samo znajte da prekinete dotok toga. Prekinite ga kada krene. Prekinite ga, kažite sebi dosta. Proderite se, dosta. Pogledajte se u ogledalo, proderite se jako. Ja to mogu. Ja to mogu. Jako se proderite. Na sred ulice. Šalim se, ne morate na sred ulice. Ali, poenta jeste da se trgnete, da se odfokusirate od tog moda. Ali, taj mod prepoznajete sa šta ako. To je ulaz u strah. To je početna faza paljenja emocije. A kada se emocije upali, njoj treba vremena i da se ugasi. Zato ne palite vatru tamo gde ne treba da gori. Ćao, drugari.